Šta je bilo? Prodavao drogu. Prodavao drogu, bato, pa znaš ti ko je kazna za prodaju droge? Pa njevi! Smrtna kazna, kraj priče. Imaš nešto da kažeš u odbranu? Ćeš doveš advokata. Evo, nek dođe advokat, nek te brani. Da vidimo, šta, imaš ti nešto da kažeš advokat u odbranu? Pa znaš, on je bio neuračunljiv. Bio neuračunljiv? Pa što je dopustio sebi da bude neuračunljiv? Ko je za to kriv? Jesam ja kriv? Pa žena ga isekirala, naš...